Imamo. Dame i gospodo, dobar dan. Sve vas srdačno pozdravljam. Poštovani članovi odbora, otvaram treću sednicu Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Konstatujem da sednici prisustvuje prisustvuje 14 članova i odnosno zamenika članova odbora, da su ispunjeni uslovi za rad i puno važno odlučivanje. Zamolio bih sve članove odbora da se u svom obraćanju pridržavaju poslovnika o radu i kodeksa ponašanja narodnih poslanika, kako bi ovu sednicu završili pre 10 časova i dostavili izveštaj Skupštine pre početka plenarnog zasedanja. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red, tačka 1. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom koje je podnela vlada u načelu. S obzirom da nemamo drugih tačaka, elektronika. Znači, mi smo ispred elektronike za sad. Ništa, sredite lako, pa blizanjem ruku, šta? Nije prvi put da zapakujem. Ja se izvinjavam, elektronika nam nešto zakazala, pa možemo i imamo uvek alternativu. B plan ručno, odnosno neposredno se izjašnjavamo. Molim vas da se izjasnimo o dnevnom redu. Ko je za? Dizanjem ruke. Zaključujem glasanje, konstatujem da je jednoglasno utvrđen dnevni red treće sednice odbora. Pa 14 smo rekli. Ne, nije glasalo, gospođa. Većinom glasova. Dobro. Pa verovatno sad. A nešto nema je nije. Većinom glasova. Većinom glasova utvrđen dnevni red treće sednice odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Obaveštavam članove odbora da sednici prisustvuju predstavnici Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Sanja Lakić, državni sekretar, inače u prethodnom mandatu naša koleginica narodna poslanica. Evo, nju lično pozdravljam i kao bivšu koleginicu i sada na funkciji državnog sekretara. Radica Bulajić, saradnik u kabinetu. Milena Antić-Janjić, takođe saradnik u kabinetu. I Vukota Vlahović, državni službenik u Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju. Želim im dobrodošlicu i želim da na sva eventualna pitanja daju korektne i konkretne odgovore. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Neće još da funkcioniš. Možete polovite pa da čak. Neće se ponavljamo. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, koje je podnela vlada u načelu. Poštovani članovi odbora, podsećam vas da je vlada 19. septembra 2024. godine podnela Narodnoj skupštini predlog ovog zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, saglasno članu 167 Poslovnika Narodne skupštine. Predložena zakonska rešenja koje su danas pred nama, prvenstveno treba da poboljšaju uslove za zadovoljavanje osnovnih potreba dece, daju poseban podsticaj za rađanje dece i pružaju podršku materijalno ugroženim porodicama, porodicama sa decom sa smetnjama u razvoju i decom sa invaliditetom, koji deci bez roditeljskog staranja. Takođe, odredbe ovog predloga zakona predstavljaju deo ukupne društvene brige o deci
kao i opredelenje države u oblasti populacione politike, a uključujući i demografske potrebe. Sada dajem reč predstavniku Ministarstva za brigu o porodici i demografiji, gospođi Sanji Lakić, da nam obrazloži predlog zakona ili neku od njenog tima. Izvolite, imate reč. Samo malo. Treba se prijaviti tu. Samo sekund, evo ga. A, kao gost. Izvolite. Hvala puno, dragi kolega i predsedniče odbora za rad, drage kolege, narodni poslanici, predstavnici Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Pred nama je možda najvažniji korak Ministarstva za brigu o porodici i demografiju od kako je osnovano ministarstvo, budući da danas govorimo o zakonu o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. I ovaj zakon je osoben po više stvari, ali mislim na ono što smo najviše ponosni i mi kao predstavnici Ministarstva za brigu o porodici, kao predstavnici vlade, jeste što će posle ovog zakona i posle usvajanja izmena i dopuna Srbije imati najveći roditeljski dodatak, ne samo u svojoj istoriji, nego na celom Balkanu. Što se tiče ustavnog osnova za donošenje zakona, on je sadržan u članu 97.10 Ustava, kojim je utvrđeno da naša zemlja uređuje i obezbeđuje sistem u oblasti brige o deci, i u članu 99 stav 1.7 Ustava, kojim je utvrđeno da Narodna skupština donosi zakone i druge opšte akte iz nadležnosti Republike Srbije. Odredbe ovog zakona predstavljaju deo ukupne društvene brige o deci i doprinose poboljšanju uslova za zadovoljavanje osnovnih potreba dece, daju poseban podsticaj za rađanje dece i pružaju podršku materijalno ugroženim porodicama, porodicama sa decom sa smetnjama u razvoju i decom sa invaliditetom, kao i deci bez roditeljskog staranja. Razlozi za donošenje ovog zakona proizlaze iz analize njegove dosadašnje primene u praksi i potrebe izmena i dopuna postojećih zakonskih rešenja u cilju njegovog daljeg unapređenja. Što se tiče samih izmena i dopuna predloga zakona o kojem danas govorimo na odboru, a nešto kasnije i na samom plenumu, izmenu uslova za ostvarivanje prava na dečiji dodatak koji se odnosi na katastarske prihode koje članovi porodice ostvaruju po osnovu poljoprivredne delatnosti, dakle u skladu sa Zakonom o državnom premeru i katastru, Republički geodetski zavod već krajem prošle godine prestao je da izdaje uverenja koja se odnose na podatke o ostvarenim katastarskim prihodima i na ovaj način ovom izmenom olakšano je ostvarivanje prava na dečiji dodatak i smanjen je broj potrebne dokumentacije, potrebne, dakle, za ostvarivanje ovog prava. Izmenu uslova koji se odnose na obračun naknade zarade zaposlenog oca koji koristi odsustvo sa rada radi nege deteta kada je majka lice koje samostalno obavlja delatnost ili je nosilac porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, ima status lica koje samostalno obavlja delatnost prema zakonu kojim se uređuje porez na dohodak građana u pogledu perioda osnovica koje se uzimaju u obzir za obračun naknade zarade lica koje su u radnom odnosu kod poslodavca. Izmenjen je način obračuna naknade zarade za vreme porodiljskog odsustva i odsustva sa rada radi nege deteta i podrazumeva da se naknada zarade utvrđuje na osnovu osnovica na koje su plaćeni doprinosi na primanja koje imaju karakter zarade, a koji su evidentirani u Centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja, i to u periodu od 18 meseci pre započetog porodiljskog odsustva, a sve na osnovu odluke Ustavnog suda Srbije. Zatim imamo izmenu uslova koji se odnose na obračun ostalih naknada po osnovu rođenja deteta i nege deteta za lica koja samostalno obavljaju delatnost ili kao nosioci poljoprivrednog gazdinstva imaju status lica koje samostalno obavljaju delatnost prema zakonu, i na ovaj način period u kome se posmatraju osnovice prilikom ostvarivanja prava na ostale naknade po osnovu rođenja deteta i nege deteta identičan je u periodu u kome se posmatraju osnovice prilikom obračuna naknade zarade za zaposlene kod poslodavca.
Utvrđeni su i novi, daleko veći iznosi, i to već od 1. januara 2024. godine, dakle, roditeljski dodatak, paušal za nabavku opreme za dete, jednokratne pomoći za rođenje drugog, trećeg deteta i jednokratnog iznosa roditeljskog dodatka za treće i četvrto dete koje je umrlo u toku isplate prava, i to za prvo dete jednokratno 500.000 dinara, dakle 4.272 evra, za drugo dete 600.000 dinara u 24 jednake mesečne rate će biti isplaćeno po 25.000 dinara, za treće dete 2.280.000 dinara u 120 jednakih mesečnih rata po 19.000 dinara, za četvrto dete 3.180.000 dinara u 120 jednakih mesečnih rata po 26.500 dinara. Dakle, visina roditeljskog dodatka se utvrđuje u odnosu na sam dan rođenja deteta. Paušal za nabavku opreme za dete koji se isplaćuje zajedno sa jednokratnim iznosom roditeljskog dodatka za prvo dete, odnosno prvom ratom roditeljskog dodatka za drugo, treće i četvrto dete, iznosi 7.500 dinara, odnosno 64 evra. Jednokratna pomoć za rođenje drugog i trećeg deteta je 135.000 dinara, a jednokratni iznos roditeljskog dodatka za treće i četvrto dete koje je umrlo u toku isplate prava iznosi 295.000 dinara. Preciziran je, pored svega ovoga, i način dalje isplate roditeljskog dodatka koji se vrši u mesečnim ratama ukoliko u toku isplate prava dođe do promena koje su od uticaja na dalju isplatu prava, o kojim će odlučiti naše ministarstvo, i to može biti napuštanje dece, smrt korisnika prava i sl. Ja ću vam samo reći primjera radi. Evo, za prvo dete roditeljski dodatak je 2012. godine bio 309 evra, danas nakon ovih izmena i dopuna zakona će iznositi 4.336 evra. Dakle, ogroman skok, i to naravno su ogromni skokovi za drugo, treće i četvrto dete. I ono što još imamo kao izmenu i dopunu ovog zakona jeste da je promenjena nadležnost predsednika Komisije za dodelu novčanih sredstava za izgradnju učešće u kupovini, odnosno kupovinu porodično-stambene zgrade ili stana po osnovu rođenja deteta i pružanja stručne i administrativne tehničke potpore Komisiji, tako što će sve ove nadležnosti koje je pre svega do sada obavljalo Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja, od danas, odnosno od usvajanja izmena i dopuna, vršiti Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju umesto Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Želim samo još da kažem da je precizirani način ostvarivanja prava na dečiji dodatak u pogledu ostvarenih prihoda i načina ostvarivanja prava nezavisno od materijalnih uslova porodice i visina dečijeg dodatka, precizirani način ostvarivanja naknade troškova boravka u predškolskoj ustanovi dece bez roditeljskog staranja, dece sa smetnjama u razvoju i dece sa invaliditetom i dece korisnika novčane socijalne pomoći u slučaju da jedinica lokalne samouprave ne finansira isto pravo. Utvrdili smo rok od 6 meseci za usklađivanje podzakonskih akata sa predlogom zakonskih izmena. Regulisan je način ostvarivanja prava za decu rođenu pre 1. januara 2024. godine. Regulisan je način ostvarivanja prava za decu rođenu 1. januara 2024. godine i kasnije, i način isplate razlike između isplaćenog i novo utvrđenog iznosa prava, i rok od 6 meseci za isplatu istog. I utvrđen je datum stupanja na snagu predloga zakona 1. novembra 2024. godine. Dakle, sve ove izmene i dopune nisu plod samo rukovodstva Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, već i brojnih javnih slušanja i konsultacija sa samim građanima, tako da zaista mislim da je pred nama jedna značajna stvar i za naše ministarstvo, i za vladu, i za Narodnu skupštinu, a na posledku i za sve građane Republike Srbije. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem se državnoj sekretarki na ovako konciznom izlaganju i mislim da je obuhvatila najbitnija pitanja čitajući izmene i dopune zakona koje sam ja proradio.
Zamolio bi predstavnike ministarstva da beleže eventualne pitanje i primedbe, da bi na kraju u jednom delu mogli da odgovore na ta pitanja, da ne vršimo polemiku posle svakog javljanja. Otvaram raspravu. Molim zainteresovane da se prijave. Ja bih kao predsednik odbora ukratko u par rečenica obrazložio svoje viđenje. Ovaj predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom nosi posebnu težinu za svako dete, svakog roditelja, porodicu, naše društvo u celini. To je naš ulog za budućnost, naše nasleđe, podrška za našu decu. Republika Srbija je uvek težila da dodatno poboljša materijalni položaj porodica sa decom, da dodatno unapredi prava i dužnosti roditelja, da podižu i vaspitavaju svoju decu, kao i da naša deca imaju još bolje uslove života koji bi im omogućili pravilan razvoj, a sve u cilju da se podrži dobrobit porodice, deteta i budućih generacija. Zato su pred nama zakonske odredbe koje predstavljaju deo ukupne društvene brige o deci i doprinose poboljšanju uslova za zadovoljavanje osnovnih potreba dece, daju poseban podsticaj za rađanje dece i pružaju podršku materijalno ugroženim porodicama, porodicama sa decom sa smetnjama u razvoju i decom sa invaliditetom, kao i deci bez roditeljskog staranja. Ovim naša država pokazuje spremnost i opredeljenost u oblasti populacione politike, ne zanemarujući pri tome ni demografske potrebe. Predložena zakonska rešenja prvenstveno imaju za cilj da značajnim uvećanjem iznosa roditeljskog dodatka, posebno za prvo i drugo dete, poboljšuju se materijalni uslovi porodice i smanjuje se time pritisak na porodicu u delu obezbeđivanja sredstava za rađanje i podizanje dece. Takođe, povećanjem iznosa roditeljskog dodatka i način isplate za drugo, a posebno treće i četvrto dete, država preuzima na sebe deo troškova građanja. Izdržavanje i školovanje dece u periodu i do 10 godina nakon rođenja deteta. Ide se u dobrom pravcu da se izjednače materijalni položaj preduzetnica i drugih radno angažovanih porodilja po osnovu fleksibilnih oblika rada sa zaposlenim ženama kod poslodavaca. Naime, način utvrđenja visine ostalih naknada po osnovu rođenja i nege deteta treba se razlikuje od načina utvrđivanja visine naknade zarada za vreme porodičkog odsustva i odsustva sa rada radi nege deteta u pogledu perioda u kome se posmatraju osnovice na koje su plaćeni doprinosi za obavezno socijalno osiguranje. Ovde ja lično imao bi jedno kratko pitanje, a tiče se upravo neke nadoknade koje nisu definisane ovim zakonom za rođenje deca. Tiče se trudnica i porodilja koje su nezaposlene, šta je sa njihovom nekom nadoknadom, bar u trajanju od godinu dana. Mi ranije znamo da je to bio neki materinski dodatak koje su sve porodilje imale u trajanju od godinu dana. Ja ću samo navesti primer grada iz kog ja dolazim, a to je Niš, gde smo mi uspeli, imajući u vidu da gradonačelnik i gradsko veće daju svake godine mogućnost političkim strankama, grupacijama, pojedinačnim slučajima da predlože ili daju svoje predloge za budžet grada Niša, tako da smo mi u više godina predlagali i uspeli smo da obezbedimo za sve porodilje koje nisu u radnom odnosu taj neki materijalni dodatak mimo ovih redovnih zakonskih davanja što se tiče dece, da primaju neku nadoknadu 12 meseci u toku tog vremena. Predložene zakonske izmene i dopune imaju za cilj povećanje stope ukupnog fertiliteta, odnosno plodnosti, sa trenutnih 1,67 na 1,71 do 2030. godine, kroz implementaciju mera finansijske podrške porodicama, uključujući povećanje roditeljskog dodatka i paušala za opremu. Ovim merama se podstiče rađanje, smanjuje se ekonomski teret roditeljima i unapređuje demografska slika naše zemlje kroz dugoročne stimulacije nataliteta. Verujem da će
donošenje ovog zakona biti od izuzetnog značaja, jer između ostalog održava čvrsto opredelenje države da rađanje dece ne bi smelo da pogoršava ekonomski i društveni položaj porodice sa decom, već država time preuzima na sebe deo troškova rađanja dece i njihovog izdržavanja i školovanja, sa posebnim osvrtom da se podstakne rađanje prvog i drugog deteta. Mi stariji smo svedoci da u naše vreme, kad smo mi postajali roditelji, ništa od ovog nije bilo. Ja lično nikad nisam uspio da ostvarim pravo na dečiji dodatak, a kamoli druga davanja. Pozivam narodne poslanike, članove ovog odbora, da na ovoj sednici odbora, a i u danu za glasanje, podrže donošenje ovog zakona i pokažu da je danas podrška porodicama sa decom ponovo na mestu kojemu pripada, u vrhu prioriteta ove vlade, Narodne skupštine i predsjednika Republike. Zahvaljujem se što ste me saslušali i idemo redom, imamo prijavljenih 2, 4, 6, 8. Ja bih molio da veoma kratko izlože kako bi uspjeli da dostavimo izveštaj Skupštini i ušli plenarno zasedanje, a tamo ćemo imati svi priliku da posebno u neograničenom vremenu, odnosno definisano poslovnik, diskutujemo i dajemo svoje primedbe i predloge i kroz određene amandmane koje možemo podneti ako želimo. Prvo za reč se javio Stojanović Zoran, naš kolega. Izvolite. Zahvaljujem predsjedniče, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani članovi ministarstva. Meni je ovo prvo obraćanje u Odboru za rad, najverovatnije poslednje, jer će na ovom mestu da dođe kolega iz pokreta obnove Kraljevine Srbije, pukovnik Đurković. Utoliko mi je i veća čast i zahvalnost da me saslušate, neću da dužim, pošto imamo plenum od 10 sati. Naime, Srbija je već dugo vremena sveća koja dogoreva. Toga smo mi svi svesni. Možda i najveća u poslednjih 3-4 decenija na Balkanu, jer ste pomenuli Balkan, žao mi je malo zbog toga. Ajdemo malo da, pošto se teži ka Evropi, da se malo sa Evropom merimo, a ne ka Balkanu, jer nekako mi se čini da idemo sve više prema otvorenom Balkanu, a ne prema Evropskoj uniji, što mi se uopšte ne sviđa. Ne sviđa mi se istovremeno ni da idemo prema Evropi. Ispred Srpske koalicije NADA želim da ukažem na nekoliko jako bitnih stvari i naša će podrška prema ovim zakonskim rešenjima zavisiti od toga koliko vi budete imali sluha za ovo što vam ja sada budem kao član ovog odbora izneo. Znači, pre svega bih napomenuo da se kasni sa ovim ovakvim zakonskim rešenjima i to ne ide na dušu samo onih koji sada vrše vlast, naravno, nego i onih koji su i ranije vršili vlast, da se dobro razumemo. Ovakva zakonska rešenja su trebala da se dese mnogo, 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 mnogo ranije. Postoje veliki nesrazmeri po našem mišljenju i iznosi koji su ovde ponuđeni u ovom zakonskom rešenju su po nama nedovoljni. Zamolio bih vas da obratite, jer imamo još dovoljno vremena do usvajanja ovog zakona, da obratite naročito pažnju na to da na to šta se u praksi zapravo dešava. Romska populacija, onome što vidimo u zadnjih nekoliko godina, pa čak možda i duže, najbolje prepoznaje ova zakonska rešenja. Ja im želim sve najbolje, da se dobro razumemo i da mene shvate pogrešno. Ni Romi, ni Srbi, ni ostale nacionalnosti. Ali u praksi se to tako dešava i to je fakt. Trebamo da preispitamo ponuđene neke odredbe oko člana 7. Mi smo pripremili amandmane za ovaj zakon o izmjeni i dopuni zakona, a tiče se iznosa od kod prvog deteta za roditeljski dodatak od 500.000. Taj
po nama taj iznos bi trebao da bude veći. Postoji ogromna nesrazmera između dodatka za treće i četvrto dete i za prvo i drugo, naročito za prvo dete. Pazite, ako nema prvog deteta, neće biti ni trećeg, ni četvrtog, a ni drugog. Bravo, car. Da se razumemo. Znači, jasno je šta se želi postići. Da neko ko već ima dvoje dece, ide na treće. Ali to, o tome smo mogli da razmišljamo 85. i 89. U 2025. mislim da je prekasno razmišljati na taj način. Ne kažem da je ovo loše, ali može mnogo bolje. Nešto što je isto bitno, ono što ja znam, s obzirom da dolazim iz Pčinjskog okruga, konkretno iz Vladičinog Hana, i to sigurno znam, i želim da vam skrenem pažnju i molim vas da proverite koliko se malih, da ne kažem šiptarčića, da ne budem vulgaran, ali to je pravo ime koje mi ne koristimo, koliko se malih Albanaca u zadnje tri decenije ili četiri rodilo u Vranju. A imate zakonsku odredbu kod načina za dobijanje roditeljskog dodatka, gde majka podnosi u porodilištu gde se je dete rodilo, je li tako? O ovome retko ko priča, ali definitivno je došlo vreme da moramo zbog sebe, da se mi ne bi brukali. I vi koji predlažete ovakva rešenja, a i mi, ne kažem da ste to vi namerno radili, daleko od toga, ali dajte da nam ne promiču takve stvari. Znači, razmislite o tom, imamo još vremena. To je ono zbog čega bih ja najviše hteo da vam skrenem pažnju. I razmislite još o jednoj stvari, vezano ovo za Balkan. Ja sam skoro bio u Francuskoj i slučajno sam to čuo. I mislim, mi ne možemo sa njima da se poredimo daleko od toga, ali možemo da im se približimo. Uveren sam u to. Da za svako dete od rođenja do 18 godina, do punih 18 godina, ima dodatak, ne želim cifru da iznosim, ali to ne bi bilo loše, da bude primerena cifra, za svako dete da se u Srbiji obezbedi novac za Božić i za svako dete u Srbiji da se obezbedi novac kad kreću u školu. To imate i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i svud po Evropskoj uniji, pa ako težimo ka Evropskoj uniji, ajte da ubacimo ta rešenja i da se ugledamo na to. Znači, ne samo ono što nam odgovara da pominjemo usklađivanje sa aktima i odredbama Evropske unije, a ono što nam ne odgovara, ne pominjemo to. Ne bih više dužio, zahvaljujem se i toliko od mene. Zahvaljujem gospodinu Stojanoviću. Ja bih molio sve da se da konkretno govorimo o nekim stvarima koje su definisane ovim zakonom. Pustimo Evropu, Nemce, Francuze i ostale. Znamo mi koliko smo ispred njih po nekim pitanjima, pre svega moralnim, ljudskim i ostalo, i mi se tako moramo i ponašati. Nikolić Tatjana, izvolite, koleginice. Dobar dan, poštovani predsedavajući, poštovana državna sekretarko, predstavnici ministarstva, kolege i koleginice. Danas je pre nama jedan dokument koji mislim da je veoma dobar, koji unapređuje sve ono što je negde prethodnih godina bilo zanemareno, a naročito mi je drago što je sada došlo do raspodele određenih stvari između ministarstva za, čiji su predstavnici danas tu, i ministarstva za socijalna pitanja, jer lično mislim da je ministarstvo za socijalne pitanja bilo pretrpano i zatrpano mnogim stvarima i da se sada kroz nova akta jednostavno te nadležnosti malo ravnomernije raspoređuju. Ovde je u dokumentu koji smo dobili ravnomerno i detaljno objašnjeno šta je to što se u zakonu briše, šta je to u zakonu što se menja. Moram da se osvrnem na diskusiju prethodnog kolege, ja na taj način ne bi razdvajala i odvajala građane i naše žene koje se porađuju u našim porodilištima, bez obzira koje su vere i nacije, jer su u Srbiji državljanstvo stiče rođenjem, tako da su svi jednaki pred zakonom, imaju jednaka ista prava, bez obzira koje vere oni bili ili nacionalnosti. Država Srbije je država jednakosti i jednakih uslova za sve.
Kada su u pitanju marginalizovane grupe koje je kolega pomenuo, ja se slažem kolega da para nikada dovoljno, međutim ja moram da vam kažem u vreme kada sam se ja porađala, nešto je i kolega Stošić pomenuo, ja se ne sećam recimo da sam dobijala neki bog zna koliko veliki roditeljski dodatak, a sve vreme radim u državnom sektoru i nikada ta primanja nisu bila velika. Što se tiče socijalnih davanja u državi Srbiji, najveći je broj u svim lokalnim samoupravama podnetih zahteva upravo za jednokratne materijalne pomoći i za neki vid materijalnih davanja. Ovo je samo jedan od načina na koji ćemo mi stimulisati porodice i podići neki opšti interes, u stvari dati podršku roditeljstvu na način kako je to ministarstvo predložilo, ali i unaprediti neke mere populacione politike. Poslednje godine značajno su se povećala i davanja na lokalnim nivoima, tako da podršku roditeljstvu daje jedan veliki broj lokalnih samouprava, međutim svako u skladu sa svojim raspoloživim budžetima i sredstvima kojima raspolažu. Na ovaj način što su povećani iznosi za roditeljski dodatak, mislim da će se lokalne samouprave malo rasteretiti jer će moći svoja finansijska sredstva da usmere na neke druge stvari. Recimo, ranijih godina, pošto vi pominjete rođenje prvog deteta, a dobro treba da znate, ako pratite ovaj deo, bilo koje populacione politike, bez obzira na rezultate stope fertilitete ili prirodnog priraštaja, da u Srbiji nikada nije bio problem rođenja prvog deteta, nego drugog i svakog narednog deteta. Upravo zbog toga, mislim da je ministarstvo izašlo sa ovim predlogom i zbog toga su vam ovaj disbalans, da tako kažem, u iznosu ovih sredstava koje mi ovde danas možemo da vidimo i koji su predloženi, na koje vi svakako imate pravo da date amandman i da ne glasate i da ne podržite. Sve što je u interesu građana Republike Srbije, naročito dece Republike Srbije, ja sam iz Srpske napredne stranke, Srpska napredna stranka će podržati, jer to je značajan doprinos i rađanju i fertilitetu i razvoju naših generacija. A naravno, tamo gde nema prvog deteta, možda ne može da bude svakog narednog, ili negde ima, pa ne može da bude svakog narednog. Zato je tu i biomedicinski potpomognuta oplodnja i mnogi drugi savremeni načini začeća koje Republika Srbija podržava, a ranije nikada to nije bio. Kada je u pitanju roditeljski dodatak za prvo dete koji se isplaćuje jednokratno, on jeste u visini od 500.000 dinara i ono što je dobro, što je ministarstvo imalo u vidu, da će, ukoliko se ovaj zakon usvoji u plenumu, on retroaktivno stupiti na snagu za svu decu rođenu od 1. januara ove godine. Znači, neće biti zaboravljena deca koje su se rodile od 1. januara ukoliko zakon stupi na snagu novembra, oktobra ili septembra. Ja moram da vam kažem da u lokalnoj samoupravi u gradu Vršcu, odakle ja dolazim, prosek porođaja u poslednjih 10 godina je negde između 450 i 520. U prethodnoj godini 2023. mi smo imali 506 porođaja. Zamislite, to je znači sada je septembar mesec, kraj septembra, znači do sada je sigurno jedno 350-400 dece rođeno. Ukoliko mi ne bismo usvojili da zakon važi retroaktivno, mi bismo isto toliko oko 400 porodica oštetili donošenjem ovih zakona i ne bi im omogućili da oni ostvare ovo pravo. Međutim, oni će ovo pravo ostvariti. Kada je u pitanju naknada za roditeljski dodatak za drugo dete, ja moram da vam kažem u vreme kada sam se ja porađala, evo da napravimo neku komparaciju čisto da znate, ne sećam se da sam dobila novčanu naknadu za rođenje prvog deteta. Dobila sam nešto od pokrajine, mislim da čak ni lokalna samouprava tada nije isplaćivala, a ne sećam se od Republike da sam dobila. Za drugo dete se sećam da jesam. Ali evo napravit ću vam komparaciju, državna sekretarka je poredila to sa 2018. Ja ću otići malo ranije, pošto vi kažete da iznosi treba da budu veći. Iznosi jesu rasli u poslednjih 10-15 godina, ali kako mi kažemo, isto para nikada dovoljno. To što je vama nedovoljno, nekome je to i mnogo, jer nemaju svi ista primanja. Nemaju svi milionske iznose plata, nemaju svi veliku imovinu, a ovo i neka druga davanja koje se nalaze u ovom zakonu upravo ostvaruju ljudi koji su najnižeg socijalnog statusa. Moram da kažem da recimo 2003. Roditeljski dodatak, pošto za prvo dete uopšte nisam mogla da nađem nigde podatak, ni na podacima Ministarstva Zavoda za statistiku, ja sam to malo pregledala, februara 2003. roditeljski dodatak za rođenje drugog deteta vam je bio 55.000. Sada je 600.000 dinara po ovom predlogu. Za treće dete roditeljski dodatak je 2003. februara bio 99.148, a pogledajte sada. 2.280.000 isplaćuju se u 120 jednakih mesečnih rata po 19.000. I vi kažete da je iznos mali. Idemo dalje. To je treće dete. Četvrto dete bilo je 132.000 2003.
a sada je 3.180.000. Koliko je to puta veći? Kada je u pitanju oprema, jednokratni paušal za nabavku opreme, jedino je to duplo uvećeno od tada do sada, tada je bilo 4.000, sada je 7.500 dinara. Međutim, hoću da se osvrnem i još na nešto drugo. Korisnici dodatka za tuđu negu i pomoć su i deca i odrasli. Nemojmo da zaboravimo marginalizovane grupe stanovništva koje ja kažem, koje ovde u ovome, naročito deca sa razvojnim problemima. Mi znamo da svi imamo iste potrebe, da jedemo, hranimo se i oblačimo, samo što ih ta deca zadovoljavaju na neki drugi način. I možda je njima potrebno malo više sredstava za takav način. Znači, u to vreme, 2002. treće godine, uopšte nije postojao uvećani dodatak za tuđu negu i pomoć. Da li to vi niste uopšte prepoznavali tu kategoriju stanovništva ili vam oni nisu bili potrebni, a mi ih sada prepoznajemo. Evo, 2003. 2116 dinara vam je bio taj dodatak, a gledajte sada, po ovom predlogu zakona... Koleginice, ja vas molim, ako hoćete da uvažite sugestiju, imamo još desetak prijavljenih. Ali ja imam 10 minuta pravo na diskusiju. Imate pravo, svi imaju, znači da javimo Skupštini da pomeri u 12 sati plenum. Ja vas molim, mislim, dajmo, budimo dobro. Evo, otprilike ću završiti. Prema teome, vi meni oduzimate sada pravo na ono pa koliko imate da govorim po pravo, poslovniku, nego sam vi kao predsedavajući kršite poslovnik. Samo me pustite da završim. Da to pravo omogućimo i drugim. Samo to molim, ništa više. Povećani su i cenzusi za dečiji dodatak, u svakom slučaju, evo ja ću se zahvaliti što ste mi dozvolili da ovo iznesem i ja ću podržati ovaj predlog i u plenumu i mislim da onaj naš slogan za našu decu treba da ostane na snazi, jer naša deca su naša deca, bez obzira gde se rodilo na teritoriji Republike Srbije i materijalna davanja, podršku roditeljstvu, rađanju i opštem interesu razvoja Srbije ćemo uvek dati i doprineti tome. Hvala. Zahvaljujem. Stojmenović Natalija, izvolite. Hvala vam. Poštovani predsedavajući, mi smo mogli na početku sednice po članu 78 da izglasamo kraću raspravu. Mislim da je sada nepravedno da svakome posebno govorimo koliko može da govori, ukoliko je kolega govorio ili koliko je hteo, trebalo i koleginica da ima apsolutno raspoloživo vreme koje po poslovniku pripada. Poštovani članovi i članice odbora, predstavnici ministarstva, ja ću se složiti sa državnom sekretarkom da se pred nama danas nalazi jedan važan zakon. I ja govorim iz malo drugačije pozicije u tom smislu da sam ja osoba koja kao i mnogi prijatelji razmišlja o tome da zasnuje porodicu. U tom smislu znam da kada razgovaramo o tome, da ono što najviše utiče na vaše odluke jesu društvene okolnosti i samo društvo u kojem ćete vi tu porodicu zapravo imati. Da li ovaj zakon rešava sve te probleme? Po mom mišljenju ne. Ja mislim da kada razmišljate o porodici, to što je danas teško ostvarivo pravo da imate krov nad glavom, to što do stana dolazite na težak način, iako ovaj zakon na neki način targetira i tu temu, ja bih rekla nedovoljno i mislim da je saradnja sa drugim ministarstvima u tom pogledu mogla da bude značajnija kako bi se ti problemi zapravo targetirali. Druga stvar jeste da razmišljate, jel te, i u kakvoj će životnoj sredini to dete odrastati, da li će disati čist vazduh, da li će imati dovoljno vode, što vidimo da je sve danas se nalazi za ovo društvo u nekoj vrsti izazova. Ono što mislim da je bitno kada se radi o ovom zakonu, da li on pruža neke benefite, slažem se sa prethodnom koleginicom da ti benefiti su najznačajniji onim porodicama i onim ljudima koji ostvaruju ovo pravo, koji su najugroženiji u ovom društvu. Ali je fakat da ovakvim nesistemskim davanjima mi prosto ne možemo da znamo na koji način treba pomagati one koji su najugroženi i da li je svima ovolika vrsta pomoći potrebna. Tako da moje prvo pitanje za samo ministarstvo bi bilo da li možemo od kada je ovaj zakon prvi put stupio na snagu, da li imamo neke podatke koji pokazuju kako je on uticao na demografiju, to jest da li je dao pozitivne efekte. Ja verujem da nekih ima, ali prosto da li samo ministarstvo ima te podatke.
Mi smo kao poslanička grupa Zeleno-levi front Ne davimo Beograd podneli nekoliko amandmana na ovaj zakon i ja ću pokušati kratko da njih obrazložim. To ćemo u... Uz njih ću samim tim i postaviti pitanja ministarstvu zašto to nije rešeno u ovom zakonu. Molim vas, amandmane ćemo rešavati. Neću pričati, samo sam navela da smo poneli amandman. Ono što sam ja uočila u ovom zakonu jeste, a ne znam zašto to nije ispravljeno i zašto ministarstvo nije takav zakon predložilo, da se u raznim članovima različite vrste ostvarivanja prava ograničavaju do četvrtog deteta. Zašto ne piše i svako ostalo dete? Zašto je ograničeno, ukoliko je namera ovog zakona da utiče na demografiju, zašto je onda ovde ovaj broj prosto na neki način ograničen? Druga stvar, vi ste lepo rekli da zbog toga što se više ne mere katastarski prihodi, se prosto to ukida kao uslov i primećuje se da se neka dokumentacija i potreba za dokumentacijom u ovom zakonu smanjuje, što bi svakako pozdravila, ali ono što je nejasno jeste zašto u prethodnom članu ostaje poljoprivredno zemljište kao jedan od uslova. Ja mislim da je vezivanje za nekretnine i vezivanje za zemljište van urbanih sredina u Srbiji nepravedno. Mi prvo zemljište u različitim delovima zemlje drugačije vredi. Mi znamo ukoliko želimo zapravo da nam poljoprivreda opet bude jedan od bitnijih stubova društva, mislim da je samim tim trebalo i taj uslov i zakona izbrisati. I treća bitna stvar, jedan član uređuje pravo na dodatak kada je otac odsutan zbog nege deteta. Meni je žao što je ovaj zakon propustio priliku da tu naknadu, to jest bolje uredi i za same žene, ali i u ovom članu koji uređuje pravo na naknadu oca. Na šta tu mislim? Konstantno smo imali povećanje broja meseci koji se meri, koji će ulaziti u računavanje proseka na osnovu čega vi dajete tu naknadu. Ja mislim da to povećavanje meseci zapravo dovodi do toga da kada vi ostvarite pravo na negu deteta i primate naknadu, to jest zaradu, za to da to dovodi do toga da je vaša zarada nužno manja. Vi u nekim mesecima tu možda ne radite i samim tim ta zarada postaje manja. Ja ne znam zašto mi, ukoliko želimo da ženu koja se odluči da rađa, ne stavimo na prvo mesto tako što ćemo od određenog broja meseci zapravo birati i davati naknadu na osnovu onih meseci gde je ta osoba ostvarivala najbolju zaradu. To bi osnaživalo žene, to bi prosto njima garantovalo da će ta naknada biti pravedna i smanjivalo bi njihovu brigu o toj naknadi. Tako da me takođe interesuje zašto ovaj zakon to nije rešio. Hvala vam. Zahvaljujem. Rašić Dragana, izvolite. Ok, poštovani članovi odbora, poštovane kolege i koleginice, ja ću se nadovezati na vaše prve rečenice kada ste ovaj zakon predstavili kao fantastičnu meru populacione politike u kojoj, znači, taj novac koji opredeljujete jeste najveći na Balkanu. Za mene je ova neka vrsta, ajde kažemo, populističke politike iz razloga što vi povećanjem izdvajanja, znači za decu, nećete rešiti ono što je osnovni problem, a to je rađanje dece. Da bi se deca rađale, dolazim iz sektora obrazovanja, da bi se deca rađale i u konstantnom sam kontaktu prosto sa mladim ljudima koji žele da formiraju svoje porodice, mladi ljudi moraju da imaju stabilnost, pre svega društvenu i ekonomsku, i to je ono najgore što zapravo Srbija u ovom trenutku ne nudi mladim ljudima.
Reći ću vam da iz gimnazije iz koje ja dolazim, dvoje učenika koji su bili učenici generacije su zapravo otišli da studiraju dalje u Sloveniju, iz razloga što nemaju baš najbolje, kako kažem, poverenje u naše državne visokoobrazovane institucije i sa druge strane zato što Slovenija nudi kartu za Evropsku uniju, dakle sve više i više mladih ljudi pre svega želi da ode iz Srbije iz razloga što ne vidi svoju budućnost ovde i ne vidi šansu za stvaranje porodice. Kada govorimo o ovim merama, ove mere neće uticati na povećanje broja rađanja. Reći ću vam odmah u startu, malo često kolege pominjale godine različite kada se koji broj dece rađao. Ja dolazim sa istoka Srbije, iz grada Zaječara i reći ću vam da je 2012. rođeno preko 600 deteta na godišnjem nivou, prošle godine i pretprošle godine između 300 i 320 dece za jedan grad od 50.000 stanovnika. To je izuzetno mali broj da biste uopšte mogli da dogovorite o nekakvom prirodnom priraštaju koji je pozitivan, umre između 1200 i 1500 ljudi, dakle, a pritom su mehaničke migracije, odnosno iseljavanje stanovništva, pre svega mladog, izuzetno visok iz razloga što je privredna aktivnost nikakva. I to je zapravo suština problema o kome mi govorimo. Ako želite zaista da se bavite pronatalitetnom politikom, vi morate da stvorite pre svega uslove u kojima će ti mladi ljudi koji žele da stvore porodicu, da žive, a kada o tome govorim, govorim pre svega o radnim mestima, govorim o mestima za stanovanje, dakle da su to prosto cene koje moraju da budu prihvatljive mladim ljudima, da oni prosto mogu da ostvare svoja četiri zida i da mogu da ostvare neke stabilne zarade sa kojima će nešto moći da ostvare dalje. Vi ste malo čas govorili o tome da za treće dete, za 120 meseci, odnosno 10 godina, je li tako, ove će primati po 19.000, je li tako, pre svega majka. Reći ću vam samo da, recimo, komplet udžbenika za 6. razreda, to su deca na uzrastu od 11 i 12 godina, košta 20.000 dinara. Samo udžbenički komplet, dakle za 6. razred. Za 3. razred vam je komplet knjiga 10.000 dinara. Dakle, razmišljate sad o tome koje su potrebe dece, znači kada vi samo knjige plaćate, knjige vam koštaju više, dakle, nego što košta, nego što vam je izdvajanje za pomoć deci i porodici. Dakle, ne možemo da govorimo da se osvrćemo samo na decu koja imaju tu vrstu beneficije da primaju udžbenike za džabe, a to su, dakle, deca iz Beograda i Bora za koje znam, znači, da imaju, postoji ostatak Srbije koji jednostavno ta izdvojena cifra ne bi mogla ni te osnovne stvari, dakle, da pokrpi, a nećemo da govorimo ni o batikama, jaknama i svemu onome što je svakom detetu pred polazak u školu potrebno. Kada pričate o 7.500 dinara paušala za opremu bebi, reći ću vam samo da je pakovanje pelena negde oko 2.000 dinara, tako da vi za 7.500 dinara imate 3 pakovanje pelene, možda 2 one Pavlovićeve masti i to je otprilike to. Ovim merama koje ste vi sada predložili zapravo će u najvećoj meri biti po nekom vrstom pritiska žene koje dolaze iz socijalno ugroženih sredina, siromašne žene. Zašto to kažem? Zato što će se naravno vršiti pritisak na rađanje, znači tog trećeg i četvrtog deteta kako bi se obezbedio neki novac, a zapravo se sistemski ništa neće rešiti u smislu da će se rešiti, kako da kažem, poboljšanje statusa te porodice ili da će te porodice upravo tim novcem moći nešto da urade kvalitetnije, ne samo za to dete koje će se roditi, već za porodicu u globalu. Dakle, poenta priče jeste zapravo u tome da je stabilna društvena situacija koju ovde nemamo već 12 godina, to vidite na kraju krajeva iz toga što se izbori dešavaju svake 2 godine, to nije stabilno društvo. Sa druge strane imate ekonomske mere, vi govorite sada o različitim ciframa koje su bile 2003. 2012. ili ne znam 2024. Vi sada možete da povećate koliko god hoćete novac, mislim, prosto koje ćete da dajete, činjenica je jedna. Ono što ste mogli da kupite sa 1000 dinara 2003. godine, sada sa 1000 dinara ne možete kupiti apsolutno ništa. I to je suština i to je ta inflacija koju mi živimo i možete da držite veštački kurs koliko god želite, ali činjenica je ta. Dakle, mi živimo u inflaciji i znači prosto namirnice koje koristimo za život su užasno skupe. Život u Srbiji je užasno skup. Hvala. Zahvaljujem koleginici. Milić, magistar Svetlana, izvolite. Hvala. Svetlana.
Evo. Zahvaljujem uvaženi predsedavajući, poštovane kolege i koleginice narodni poslanici, uvaženi predstavnici ministarstva. Ja ću podržati izmene i dopune Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom iz prostog razloga što statistika pokazuje drugačije od malopređašnjih govora određenih kolega i koleginica. Čuli smo ovde da evro za ovu cifru koja se daje za jednokratno davanje za rođenje prvog deteta, koja 2024. godine, ako usvojimo zakon o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, iznosi 500.000 dinara ili nešto preko 4.300 evra, a da je ona 2011. godine iznosila samo 31.000, što je bilo 293 evra. Pa 293 evra 2011. i 4.300 evra 2024. godine, boga mi nije isto. Ja verujem da smo svi ovde dovoljno pismeni da poznajemo osnove matematike 1, tako da se zaista ne bih složila sa prethodnom govornicom da ove mere neće uticati na povećanje rađanja. Uticaće iz prostog razloga što i dalje, kažem, statistika to pokazuje, da je nama stopa fertiliteta u 2012. godini iznosila 1,45, 2022. kada smo krenuli sa povećanjem davanja za decu i stimulacijama majkama, ona iznosi 1,63. Da li je to dovoljno za prostu reprodukciju? Pa nije dovoljno, ali će Srbija nastaviti da ulaže u decu i u porodicu, kako kroz finansijske pomoći, tako i drugim subvencijama, kao što su subvencije za stan, subvencije za žene preduzetnice, otvaranje novih radnih mesta, i cilj nam je da do 2027. godine stopa fertiliteta, koja je jednaka prostoj reprodukciji, iznosi 1,75. Bez dece kuća ne raste. I zato će Srbija nastaviti sa ovim merama, i slažem se da treba te mere da budu i veće i da se uvedu i nove mere, ali zaista kada pogledamo koliko je to iznosilo pre 2012. godine i koliko iznosi i sada, svi koji iole dobro poznajemo, iole malo poznajemo matematiku, moramo se složiti da država Srbija zaista ulaže u decu i u porodicu. Hvala vam svima. Zahvaljujem se Svetlani i zahvaljujem što je skratila vreme diskusije, uklapa se da svi eventualno dobiju glas, ne eventualno, nego sigurno. Da se ne polemišem ovde, ja ne verujem da bilo ko od članova odbora može da ne podrži ovaj zakon. Jer uvek idemo na bolje, sada ne možemo sve što neko zamislio da to i uradimo, ali postepeno, određenim strpljenjem, određenom dinamikom rešavamo sva pitanja i u tom smeru da diskutujemo, da predlažemo nešto što je bitno, da se ne vezujemo više da li vrede ili ne vrede. Svakako ove promene vrede i idu u korist i dece i roditelja koji rađaju novu decu. Idemo, Živković Irena. Danijela Vojčić. Samo molim vas. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani članovi odbora i predstavnici ministarstava, mene zanima, to smo i preko amandmana, iako je naravno pohvalno ovo veliko baš povećanje roditeljskog dodatka, zanima me, u predlogu zakona, u izmenama zakona je navedeno dečji dodatak da se za jednoroditeljske porodice 30% i 50% za roditelje dece sa smetnjama.
Zanima me zašto, da li nije bilo dovoljno kada se već ovoliko odobrilo i odvojilo za roditeljski dodatak, da li nije bilo dovoljno da se dečji dodatak uopšte globalno, znači generalno svima poveća, kao što smo i rekli, amandmanu za 30, pa onda znači jednoroditeljskim porodicama za 50 i 10 smetnjama 70. Gde je baš tu zakazalo, koliko se baš ovoliko dosta odvojilo za roditeljski dodatak. Takođe, me zanima, to smo takođe kroz amandman naveli, eto, to kada se kaže 2 hektara po članu domaćinstva, po članu porodice, stvari, znači da onda više, ako ima više od toga, nema pravo na dečji dodatak. Takla uzula, znači kada se kaže 2 hektara pa se stavi zarez, pa se iza toga kaže ukoliko ne ostvaruje prihod ili ukoliko ostvaruje prihod, mislim da je vrlo bitno. Tome se priča više godina i to se navodi kao razlog, imaju ljudi naslede od babe, dede, neku njivu koju, preko koje ne ostvari nikakav profit, koja ne može ni da se obrađuje, ne može ni da se proda, niko neće da je kupi. A žive u užasnom siromaštvu i zbog toga nemaju pravo na dečji dodatak, koji po mom skromnom mišljenju bi trebalo da imaju sva deca pravo u Srbiji, bez obzira na imovinsko i ekonomsko stanje roditelja, jer tako jeste u toj Evropskoj uniji koju je kolega pominjao. Takođe, ono što bih htela da dodam samo kratko, da populaciona politika ne može da se svodi samo na novčana davanja i na finansijsko potpomaganje, iako to jeste vrlo bitan deo ekonomskog statusa i kvaliteta života porodice, ali svakako ne može da to bude nešto što je osnova. To je, dakle, kaže se podrška, nije to nešto što je osnova na kojoj treba da se gradi porodica. Porodica, ovde su predstavnici, koliko sam razumela, Ministarstva za demografiju, brigu o porodici. Ja bih volila da ovako jedno ministarstvo više sarađuje i bude nekako, da ga nazovemo, međuresorno ministarstvo sa ostalim ministarstvima, u smislu da kvalitet porodice i života porodice, naročito deca u toj porodici, zavisi od mnogo faktora koji su teme resornih ministarstava, pa bi ovo ministarstvo moglo da ih objedini i da bude spona između svega toga, jer mislim, stvarno je džaba da mi damo za rođenje dece i za drugo i za treće, pa i za prvo, znači ne mi nego država, znači da da neki novac i da na osnovu toga očekuje da mladi bračni parovi zasnivaju porodice, naročito prvo dete, na što se najteže osmeljuju, mogu slobodno da kažem. Dakle, sve ostalo što je predmet možda i drugih ministarstva utiče na to i džaba onda taj dečji dodatak od 5, 6, 7, nekih 10.000 dinara ukoliko im ne sklonimo dilere iz osnovnih škola, ukoliko im ne damo besplatne udžbenike, ukoliko ne dobiju možda zdrav obrok u školi, jedan koji predlažemo već dugo, ja govorim u ime Stranke slobode i pravde, predlažemo već par godina. To su stvari koje pokazuju stvarnu brigu o detetu, ukoliko ono ima društvo, zaštitu države i okruženje u kome može bezbedno da raste, u kome neće da bude teret roditelju nego radost, na taj način može da se pomogne. Povećana su ova socijalna davanja, slažem se i sa kolegama koji su to hvalili, međutim kada upoređujemo da li je nekada bilo dečijeg dodatka, eto i moja majka, verujem da nije dobila za moje rođenje nikakav novac, ali ja sam se rodila u državi u kojoj ona nije morala da diže kredit da bi mi kupila knjige i mogla sam da idem jednom godišnje na more bez toga da predsednik države kaže da je to luksus. To je moglo tada, 79. sam ja rođena. Kada pričamo o tome da se povećava i da se brine o porodici, vrlo bitna stvar je da demografiju čini i to što mi konstantno imamo odliv stanovništva i imamo od 2011. kad se već pominju godine do 2022. iz Srbije je otišlo oko 300.000 ljudi. Godišnje po Republičkom zavodu za statistiku godišnje od 25.000 do 27.000 ljudi. To su radno sposobni ljudi.
To su radno sposobni ljudi i vrlo veliki broj visokoškolaca i oni tu svoju decu vode sa sobom. Ta deca, završavam gospodine predsedavajući, trebali ste da zakažete sednicu ili sutra kao drugi ili ranije, ja sam mogla i u 6 da dođem, poslovnik morate da ispoštujete, stvarno mi je žao. Na poslovnik nije problem smo mi. Razumem, ja vama kažem samo na koji način ste mogli to bolje da organizujete. Sve u redu, prihvatam vašu sugestiju. Bez toga da nas sada gonite kako nemamo vremena, mislim. Ne znam šta je ono. Pa nemoj se držite statistike i ostalo, govorimo o zakonu, mislim, govorimo o članu zakona, ne mora da širimo sad priču, vi ste u pravu, mi nismo u pravu. Svi smo u pravu, svi želimo... Gospodine, ja ne ovdje ne govorim, vi ste u pravu ili niste. Za razliku, recimo, od koleginice koja kada govore opozicioni poslanici dobacuje sve vreme i ne može lepo da se čuje. Znači, niti nekom dobacujem, niti govorim da je neko u krivu. Pričamo o kodeksu. Samo govorim svoje mišljenje vezano za ovo i smatram da su to vrlo bitne teme. To što nije na vreme zakazana sednica, to moj problem nije. Imam pravo da se ovde obratim. Pa vi kao član radne grupe imate razne mogućnosti da utičete na rad. Nema problema, izvolite samo. Ne, završala sam. Pa završite. Zahvaljujem. Zahvaljujem u sistemu, imam još Vujčić, magistra Danijelu. Samo malo. Da. Izvolite. Uvaženi predsedavajući, uvažene kolege narodni poslanici, uvažena državna sekretarko sa saradnicima, ja neću dugo da govorim, pošto nemamo ni vremena. Naravno da podržavam predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Lično smatram da kada govorimo o ovim važnim izmenama i kada pogledamo period od 2012. godine na ovamo, obzirom da dolazim sa prostora Kosova i Metohije, mogu da kažem, bez obzira na teške uslove u kojima ljudi na Kosovu i Metohiji žive i bez obzira na okolnosti u kojima živem, svake godine možemo da se pohvalimo da svaki mladi bračni par na prostoru Kosova i Metohije ima po 6-7 dece. Što znači da nam natalitet u najugroženijem delu naše zemlje raste, bez obzira na okolnosti. Zašto sam ovo rekla? Kada govorimo i efekti, finansijski efekti izmena i dopuna zakona i onoga što je država opredelila, naravno u ovim izmenama i dopunama, u povećanju sredstava, upravo govori o stabilnosti same države, upravo govori o ozbiljnosti države, govori o tome da je posvećena populacionoj politici i jeste ovo ministarstvo za mene lično, a verujem i za vas sve, prvo i najznačajnije ministarstvo u vladi Republike Srbije. Ako se vraćamo u period šta je bilo 71. godine ili ne znam već 78. kada sam ja rođena i većina mojih kolega možda ovde i tako dalje, znate šta, nije se na ovaj način razgovaralo, živeli smo u drugim okolnostima i država i ta težnja ka Evropskoj uniji, da kako smo mi nestabilno društvo, a postoje zemlje u Evropskoj uniji koji su stabilna društvo, pa evo vam podatak iz Ujedinjenih nacija koji kaže da 83 države su u stalnom padu upravo nataliteta, koje su razvijene zemlje i da to na neki način mnogo i ne zavisi od razvoja niti ekonomije, niti standarda. Mi jesmo napredno društvo, finansijski efekti ovog zakona su upravo iznešeni i mi težimo ka tome i upravo česte promene i izmene i dopune ovog zakona upravo govore da smo zaista posvećeni populacionoj politici, da smo ekonomski zdrava i stabilna zemlja koja ovo može da omogući. Zašto to nije bilo ranije i zašto, kao što je kolega koji je izašao rekao, pa nije nekom palo na pamet da se posveti upravo onome što je najbitnije, a to je rađanje dece, stabilna porodica i da se posvetimo nekim samoj porodici i porodičnim vrednostima. Zašto je bitan Balkan? Pa jeste bitan Balkan, mi treba da vodimo računa pre svega o našem okruženju, da se vodimo našom tradicijom, našom kulturom i da mnogo ne gledamo, na kraju krajeva, bez obzira na težnje ka Evropskoj uniji, da gledamo nečije druge vrednosti. Bitno nam je naše dvorište, onoga u okruženju kojima će naša deca rasti i da se razvijaju. Tako da, naravno da je ovaj zakon, neću da dužim, ali u principu ovaj zakon je izmene
izmene i dopune zakona su odlične i naravno mi ćemo i u plenumu raspravljati o njemu, ali suštinski ne vidim zaista one ko zaista dobro misli Srbiji i misli razvoju naše zemlje i pre svega porodice kao jezgra društva, glavne ćelije društva, bi trebao bez obzira na političke razlike da ovako nešto podrži. Hvala puno. Zahvaljujem se koleginici Danijeli. Dajem reč državnoj sekretarki, molim bi ukratko, ako ima potrebe za neka, isključili ste se, za neke konkretnije odgovore može da se dostavi pisano, u pisanoj formi članovima odbora koji su postavili ta pitanja. Izvolite. Hvala vam puno, dragi predsedniče, hvala vam puno svima i na sugestijama i kritikama, sve ćemo razmotriti u skladu sa ovim što je predsednik odbora rekao, dostaviti vam odgovore u pisanom obliku, budući nas čeka za nekoliko minuta plenum. Hvala vam još jednom. Zahvaljujem se još jednom. Stavljam na glasanje predlog zakona. Nema. Evo ga. Za. Sve to isključila si. Koliko? 2, 4, 6, 8, 10, da. 11 su suzdržano, dvoje, nije glasao jedan, ukupno 14. Konstatujem da je odbor većinom glasova odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona izmena i dopuna zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom koje je podnela vlada u načelu. Za izvestioce odbora na sednici Narodne skupštine predlažem predsednik odbora, to je moju malenkost. Da li neko ima drugi predlog? Ne, hvala, zaključujem. Toliko glasanje o vašem predlogu da ćete svi podržati. Nemojte drugi put iznositi tako. Šta sad opet glasam? Ne, glasam. Znači, dobro sam procenio. Zahvaljujem. 13 za, zaključujem treću sednicu odbora za rad, socijalna pitanja, društveno ključno smanjenje siromaštva i zahvaljujem se svima na saradnji. Želim vam uspešan rad u plenumu. Hvala.